dosta. Ja sam patrijarh u ovom domu. Glava ove kuće, novo lice, mozgalice, ima da zavedem red u ovoj kući, ili jasno? Svi kažu, ljudi kad se razvedu, se raziđu, udalje, nađe nove partnere. Da, zato ja uvek kažem, ljudi, razvedite se na vreme. Ili nemoj da ulazite u brak uopšte. Jovana, sine, pa zašto glavom nječiš tastaturu? Nova domaća serija, slučaj porodice Bošković, uskoro.